pošto me stalno nerviraju, svi kažu, pa dobro, kad ćemo da uđemo u Evropsku uniju? Rekao sam, ući ćemo 28. juna 2014. u podne. I oni su rekli, Božidar Đelić je prolupao, postoje vidovita vava, Bože moj, ko vodi ove naše evropske integracije? A nije to samo bila provokacija, nego ja stvarno mislim da je to datum. Iz razloga što postoji određena doza umora od evropskih otvaranja, sve ovo je velika debata i oko ulaska Turske, ja mislim da će se to rešiti brže nego što mislimo. I veoma je teško, i gospodinu Buseku i drugima, ma što oni rekli, da baš puno zainteresuju javna mnjenja Zapadne Evrope, primjer radi za ulazak Zapadnog Balkana.